Ovako izgleda diploma koju je dobio Radivoj Rale Demjanović, satiričar, aforističar, pesnik, poeta, čovjek koji u sve to u posljednje vreme, posljednjih 20 godina, eto tek dve decenije, stiže da vodi i Centar za samostalni život invalida u Smederevu i koji mnogo, mnogo toga radi. A ovo je nagrada na Satira Festu koju mu dodeljuje Beogradski aforističarski krug za nagradu Rastko Zakić za najbolju satiričnu pesmu Radivoju Ralu Damjanoviću. I mene posebno radi da je ispravno napisano ovo, ja svi kažu Radivoj Rale, to je Damjanović, a mi znamo da to nije ispravno. Negujemo kulturu govora, jer mi smo Srbi izuzetno kulturan narod, tako? Rale to je odomaćeno i dozvoljeno, a ovo je ispravno gramatički. Tako je. Hipokoristik, da se. To je mnogo hipokoristika koji smo mi, a mi smo da reći, ba volimo mi to, mada vole i Leskovčani, vole Nišlije i tako, svi vole da nešto od svog dijalekta ubace i da kažu da je odomaćeno, ali ja volim kad negujemo književni jezik, jer to je ono što je jako važno. Neko ubaci nešto novo misleći da postigne neki drugačiji efekat i onda upropasti jezik, tako da, smatrujući da radi nešto drugačije i korisno, ali ovo je ispravno. Radivoj Rale Damjanović je prisutan decenijama na kulturnoj sceni Smedereva, značajan pokretač mnogih stvari, čemu sam i ja svedočio kao mlad aforističar, mlad satiričar i novinar, pa onda nikad pesnik nisam bio, ali Rade jeste. Rale jeste i mnogo, mnogo dugih, lepih stvari, ozbiljna književnost, lepa književnost, poezija i sve ono što čini so duhovnog bića svakog naroda i svakog etno podale naše, male Smederevske Palanke, vi znate o čemu govorim, ali o veliko priznanje Rastko Zakić je ugledan aforističar i satiričar i velike nagrada. Dugo niste pisali, Rale, ja moram na vi, pošto je to formalno, mi se dugo znamo. Pa ne moramo, mi se znamo. Ja ovo ćemo na ti, da budemo familijni, ok. Rale, dugo nisi pisao, kad sam te nazvao da dođeš u studio, kad ste pozvao da dođeš u studio, kad smo se čuli, rekao si, pa to je za mene bio jedan test, tako? Da, na neki način, ja sam zaista, kao što si rekao, u posljednje vreme imao brojne obaveze i bavio sam se nekim invalidskim pitanjima, nekim važnim projektima iz oblasti invalidnosti, što sam smatrao važnijim od ovog stvaralaštva i zanemario sam književno stvaralaštvo, svoje lično književno stvaralaštvo, uz sve te poslove i brojne druge probleme. I onda sam jednostavno ove godine rešio da se malo testiram, da vidim gde sam ja to po pitanju satire. I poslao sam eto priloge i naravno dobio sam nagradu za pesmu i ušao sam u ovu drugu kategoriju takođe za aforizme. Znači nastupao sam dva put i u obe kategorije, prošao sam tu selekciju, tako da šta reći, mislim Smederevci ponovo jašu, stara garda je stara garda, im da je Tišma dobio za Neven nagradu za knjigu i tako da imamo puno razloga za radovanje. Inače, ovo, ja kažem, te nagrade odavno doživljavam kao recimo neki podsticaj i podstrek za rad, obavezu u tom stvaralačkom smislu, već samo potvrdu da sam na pravom putu i da to što radim praktično ima neki smisao, ima neku estetsku vrednost i to je ono osnovno. I ova nagrada malo me, kažem, podstakla na razmišljanje da malo usporim i da više razmišljam o sebi i svom književnom radu. Radivoj Rale Damjanović je jedan od onih ljudi koje smo čitali i vi ste, pretpostavljam, ako ste stariji kao ja, ili kao mladi kao Rale, čitali kao autore aforizama, uspješnih aforizama i satira, kratkih satiričnih priča ili dužih satiričnih priča, pa čak i novela u nekadašnjim časopisima stare Jugoslavije. Ja sećam da sam još u Huperu nailazio na tvoje aforizme,
Radio je Real. Sa Minimax smo dosta sarađivali, tačno u podne. Tako je. Pisao sam za kabare Sizifa Maratonca, dugo u Požarevcu, na Radio Požarevcu za glumce koji su to projektovali. Sad ima novi projekat na DM televiziji na kojem je također zovu Slađan Martinović Bukovski koji to odlično radi. Pa kažem, bila su to vremena kad smo mi bili mlađi i kad nam je bilo stalo da objavljujemo i kad je bila zdrava konkurencija praktično. Smedrava ima jedan jak satiričarski, odnosno aforističarski krug, mnogo pre nego što je nastao beogradski aforističarski krug. I mi smo imali tu zdravu konkurenciju, znam kad smo čekali jež od kolportera recimo na ovo, ko je koliko objavio, gde smo objavili, kako, šta, znači to je bilo onako jedna, imali smo dobre aforističare, nažalost sad su mnogi se preselili, mnogi su nas zauvek napustili, ali ostalo je to jezgro nekako Smederevo, ima pogodno tlo za to, znamo da koliko god malo, mislim neki krađi period, ali Nušić je jedan, veliki Nušić je živeo u Smederevu i tu prvi, probao te prve kiselogorko, slatke plodove drugačijeg razmišljanja pogleda na svet. Nemojmo zaboraviti da je 1875. u Smederevu nastao jedan od prvih listova i časopisa za humor i satiru Fenjer, koji je osvetljavao sve te negativne pojave u društvu. Ja i danas sanjam da jednom u Smederevu ponovo zasvetli Fenjer. Tako da bom. Da čujemo. Evo, spremio je Reale pesmu sa kojim je dobio nagradu. Inače je tema ovog konkursa za Satira Fest Beogradskog aforističarskog kruga bila u društvu Sine Šapić. Jeste, u sećanju na Vesnu Denčić koja je bila urednik Etne i koja je dala svoj zaista maksimalan doprinos satiri i bila je satiričarka, jedna od prvih dama srpske satire, a kažem, meni je izuzetno drago što nagrada nosi ime našeg dragog kolege Rastka Zakića, koga sam ja veoma dobro poznavao i koji je ostavio značajan trag u srpskoj satiri i srpskoj književnosti. Ali da čujemo pesmu, pa da pokušamo da opravdamo tu nagradu. Ponavljači. Istorijo, naše sveto pismo, opet ništa naučili nismo. Opet nismo naučili ništa zatravljene crkve i crkvišta. Rasproda smo gruntove i kuće, otera smo mladost u bespuće. U korovu ostavi smo pretke da ih gaze zveri belosvetske. Vojskovođe srpske generale proglasi smo za dvorske budale. Obraz srpski dado smo na rate, za oproštaj molimo dželate. Priznado smo bez imalo stida, nedostatak očinjega vida. Hrišćanski smo oprostili svima, našoj braći, našim zlotvorima. Da li će moći bez imalo srama deca naša da oproste nama? To je pesma koja najviše govori o nama, znači, tako da mislim da je tu, eto, kažem, žiri, ja zahvaljujem što je eto pravilno nekako pročitao tu pesmu i što se odlučio da je to baš moja pesma između toliko kvalitetnih radova, jer bilo su mnogo autora iz Crne Gore, iz Makedonije, iz Slovenije, iz okolnih, kažem, zemalja, tako da time je i taj uspeh veći. Ali ne treba se zavaravati, treba naravno raditi. Meni čekaju mnogi rukopisi i knjiga i sve ostalo i mislim da je pravo vreme da ću morati malo da se aktiviram u tom smislu i da se vratim nekim festivalima, jer nisam još sve rekao. Pa naravno, iz ovoga se vidi da Radoje Rao Demjanović, ova pesma je i satirična, ali boga mi i... Pa jeste, i patriotska i satirična i na neki način, kažem, o pesma koja najviše govori o nama samima i to jeste, malo je i tamno, ne malo, nego dosta tamno obojena, realistična, tako da to smo mi. Ne možemo pisati o suncu ako je oko vas mrak, tako da
satiričari moraju da deluju, ja kažem uvek satiričari, mi se bavimo, satira se ne bavi politikom, satira se što mnogi misle, satira se bavi praktično sudbinom. Jedino što... Mentalitetom. Tako je, samo što je danas, nažalost, politika naša sudbina i svaka tvrdnja satiričara o apolitičnosti je demodirana kategorija licemerja. Jer vi morate biti, ako hoćete biti aktuelni, znači vi morate da pišete o stvarima koji su tu, ali kažem, satiričari nisu protivnici nekog određenog sistema ili nekog određenog, satiričari su protivnici svih sistema i oni kritikuju sve sisteme s tim, što kažem, bilo bi dobro da je vlast povremeno slušala satiričare. Mislim da oni imaju prava za pažanje i tako. Ja znam da je Nušić slušao. Pa imamo i satiričara nekih i kažem tih pesnika kabinetskih i tako dalje, ali veoma je... Ali Dušan Kovačević je napravio akademsku karijeru preko satire, počevši kao satiričar, on u stvari jeste satiričar dugog koraka, ali tako? Jeste. Osto Lepeš satiriča, što bi rekao Đorko Balašević. Pa on je zaista jedan od legendi na tom filmskom... Kako je opisao naš mentalitet, kao što i ti pišeš sad u ovom pesmu? Jeste, pa to je mislim, sve je velike, znači, ljudi obično komplikuju ili kad pišu ili u poeziji ili su hermetički zatvoreni i tako, ja sam uvek za to bio da pišem nekako sve velike filozofeme, sve je rečeno jednostavnim jezikom, znači ne mora tu ništa da se komplikuje, sam izabrao taj stil. Ne, zato što ne znam da pišem nešto za kukuljeno, za mumuljeno i tako, mada satira je tu vrlo jasna, ali morate, ne može, kažem, da bude ni satiričar, ni pesnik, ne može svako, morate uz taj ogroman i rad imati malo, naravno, i talenta i ključna stvar je ideja. Ako nemate ideju, znači ideja je bogatstvo praktično ljudi, ako nemate ideju ne možete ništa da ostvarite. I da imate taj vrcevi duh pre sve, jel tako? Da, mora malo bude i duhovitosti, jer satira jeste, isprepliću se taj humor i satiričnost, jer ono kad kažu, kad nešto kažeš pa se ljudi smeju, to je humor, a kad ljudi ćute, onda mora da je neka satira, jeli, tako da, ali je najbolja satira efekt kad postoji i humora, određena doza humora, i to mi to zovemo oni estradni aforizmi, kad ljudi reaguju na prvu i tako, možete reći, neki aforizam koji je veoma dobar, ali on ne ostavlja toliki efekt, ljudi vole ono što razumeju praktično. Tako je. Nadamo se da će vrlo brzo da će doći vreme, nismo pričali o tome nikad, iznenađujete tom konstataciji da će kao Stanislav Ježi Let sad neko od aforističara postati akademik jednog dana. Pa već imamo mi dosta ljudi i dosta... Ne računamo te bugarske i ruske akademije, molim te, ne samo... Pa jeste, imamo nažalost prisutna, ja kažem, prisutna je veoma velika produkcija u izdavačkom smislu. Prisutni su mnogo pisaca. Došlo je ono vreme o kojem Miljković, ali u pežurativnom smislu, rekao da će poeziju svi pisati. Dakle, svi su danas pisci, svi danas pišu, svi su pesnici, svi danas mogu da objave knjige. Nije to više kao što je nekad bilo, da tad niste mogli objavljivati ni u knjižnom klubu, bili su urednici koji su vodili računa o to. Sad možete sami, odete u štampar i oštampate knjigu, date pare, neko vam napiše neke hvalospeve i tako dalje. Znači, svi danas mogu da postanu pisci, svi misle nekako da su pisci. Ja kad pogledam, ja uvek u šali kažem, kad hoću da pročitam dobru knjigu, ja uhvatim neku od mojih knjiga i čitam. Tako da, jer ponekad kad uzmem neku knjigu, onda zaista se čudim šta je tu sve objavljeno i ja kažem, pa ja ovo mogu da napišem za jedan vikend. Jer čovjek treba da, ono što sam ja naučio od početka, em sam imao stroge učitelje, em sam imao zaista prave ljude, a drugo, i naučio sam da čovjek da mora da bude samokritičan. Ja zaista da nisam bio samokritičan, ja bih već iznedrio neku produkciju od 50-ak knjiga, ali mislim da je to dobro da čovjek ima neku tu kočnicu, jer mi kažemo u poeziji, znate, postoje ljudi koji pišu pesme i koji su pesnici, a to su dva različita pojma. Različita pojma, da. I veliki pesnici, i veliki pisci. Naravno, nekad se znalo
odneseš rukopis kod Radoslava Bratića u Bigs, a on ti kaže, mali, dođi za 10 godina kad sazriš i tako dalje, meni se to dešavalo. Uređivački kolegijum nije mogao svako da objavljuje i prosto si morao da stekneš nivo i kvalitet da bi mogao da nešto objaviš danas. Da, ja sećam kad sam prvi put došao u Jež, sve one veličine, Vržina, Bojčić, Petrović i tako dalje, i onda ja donesem i porazgovaram, donesem 30 aforizama, ne znam ovo ono, i oni u idućem broju objave mi 3 aforizma na 2 strane. Ja kažem, čekaj, pa šta je ovo, ja sam poslao 30, kaže, ovo ti je fantastičan uspeh, mnogi nisu mogli, stotine njih ne mogu uopšte da dođu do bilo kakvog, jer bila je jaka, velika konkurencija, brojni, jaki satiričari, i tu sam se ja nekako kao škola Ježa sam učio i kalio se, i da to me samo posticalo da budem bolji. Kasnije kad sam sve to dostigao i kad sam onda više čovek koji je manje interesantno i manje mu je stalo radi neke sobstvene promocije, ali u svakom slučaju kad imate nešto kažete, mislim da to treba obličiti u neke knjige i da to je jedino što ostaje za čoveka. Tako je. Što je, eto, to je to. Lepo je da postoje ljudi koji mogu da pokažu mladim generacijama šta su pravi putevi ka ostvarenju literarnom i svakom drugom. Evo, raspričao smo se, mogli bi do sutra, eto, je li tako? Da, mogli bi. Mogli iz lepim stvarima iz naše mladosti, ali dođu smo do ovog događaja večeras, jako lep događaj, 18 sati, hol Smajerskog centra za kulturu, u organizaciji Udruženja za samostalni, Centar za samostalni život invalida u Smederevu, čiji si ti predsednik, ale i Centar za kulturu. Šetnja kroz istoriju tradicionalnih muzičkih instrumenta u Srbiji. To je, zaista, evo, imam ovde slike, ja sam završio nižu muzičku školu, viđao kod etnologa, etnomuzikologa te instrumente, ali viđali smo ih u filmu i slušali ih u nekim arhaičnim ostvarenjima, prelepim, to su gajde, frule, dvojnice, kaval, drombulje, okarina, karabica, koncovka. Da. Veoma, veoma, veoma zanimljivo. Naime, u ovaj radu i programu Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom Smedereva značajan segment zauzimaju upravo kulturne aktivnosti uz onu našu glavnu misiju i osobama sa invaliditetom. I u nastavku prezentovanja praktično nematerijalnog kulturnog nasleđa Srbije, današnja tema je upravo ovog jednog kombinovanog stručnog predavanja Šetnja kroz istoriju muzičkih instrumenata, gde ćemo mi, naravno, koji imaju veliku ukorenjenost u srpskoj kulturi, srpskom narodu, i u vezi s tim mi ćemo saznati nešto o istorijskim činjenicama, ali imat ćemo i priliku da vidimo i da čujemo izvođenje na tim instrumentima. Doći će ljudi koji su zaista stručni ljudi, doći će folklorni pedagog Vanja Ilijev, doći će čovek koji, evo ja da ne pogrešim, Dragiša Antić, muzički izvođač, demonstrator na tim uređajima, koji će pokazati, koji će muzicirati, gde će publika moći da vide i da čuje te uređaje, znate, muzičke instrumente za koje nemamo prilike često da viđamo na recimo koncertima savremene folk muzike i tako dalje. Dakle, ono što ja kažem, bit će to jedno zamišljeno, bar kao jedno lepo narativno i muzičko putovanje kroz vreme i prostor kroz koje će nas upravo voditi stručnjaci, i mislim da će to biti u ambijentu Centra za kulturu, ambijentu one kafane Dardaneli koja je pravljena za Nušićeve dane, gde ćemo imati stolove, stolice i tako dalje, video bim, gde će moći ljudi opušteno da saznaju nešto o tim programima, jer mi želimo tom programu i o samoj, jer ovim programom želimo da u stvari skrenemo pažnju na javnosti, o vrednosti i značaju
nematerijalnog kulturnog nasljeđa kao značajnog faktora promovisanja i razvoja kulturnog i nacionalnog identiteta. I to je naša neka osnovna misija koju mi želimo da postignemo. To mi imamo uvek neke drugačije programe i mi kažemo naša deviza je mi ne kopiramo nikoga, drugi kopiraju nas, tako da imamo uvek nešto drugačije i zaista za ovo vreme koliko postoji centar i koliko ja radim i u drugim organizacijama po tim pitanjima, znači uspeli smo da realizujemo brojne i likovne izložbe i programe i književne i na koji bi mogli nam pozavide zaista profesionalne ustanove u kulturi. Dve stvari. Prvo, drago mi je da se taj centar satiričnog života premestio iz Beogradske Dardanela u Smederevski. Drago mi je da je opstala ta kafana u Centru za kulturu, jer je fantastična stvar. Tu su najlepše druženje i posle Njušćevih dana, znaš, ja sam radio godinama izvanredne intervjue i svi su oduševljeni, evo Voja Brajević, Ilija Stepanović, Olga Odanović, svi glumci, oni su, svi su oduševljeni, jer to je prostor koji je i ideja koja je neverovatna da se glumci druže sa publikom, da u neposrednom okruženju razgovaraju o tome, oni jedva čekaju, ali publika je oduševljena, ono stidljivo pristaje na to, ali vaša ideja je odlična. Dakle, u Dardanelima, debi ili gde? Da, imamo i ne samo to, nego imamo izložbu tamo Kube, gde imamo takođe njihove udaračke instrumente, stvari, to se veoma dobro uklapa u sad... Čitav ambijent. U čitav ambijent, inače ja hoću ovom prilikom da kažem da zaista Dakle, kubanski udarači i smederevski duvač. Da, ovome, i možemo, mislim, ovo je nešto tako da ima jedan lep spoj, ali to naravno mi imamo, ja hoću kažem da se zahvalim na neki način Centru za kulturu na logističkoj i svakoj drugoj podršci i braci Martiću, direktoru, na kojeg uvijek možemo da se oslonimo kad su takvi programi u pitanju. I želim da kažem da je taj program podržan od ministarstva, resornog ministarstva i naravno grada Smedereva, tako da će biti tu i predstavnici grada, imaćemo kažem, neke goste i verujem da će ljudi prijatno da se osjećaju u tom ambijentu i da što šta novo nauče o svom identitetu. Pa sigurno, naravno, mi ćemo biti tamo, jedno čekam da to vidimo, ali sve što ti radiš, ali ja znam da je dobro. Da, naravno. 20 godina postoji Centar za samostan život, tako? Da, tako je. Upravo ove godine imamo jedan značajan jubilej, 20 godina postojanja i rada centra, koliko god to pleonastički zvučalo, ali zaista je tako, centar postoji i radi 20 godina bez prekida i zaista se bavimo na ozbiljan način pitanjima invaliditeta. Naša praktično osnovna misija je da doprinesemo kvalitetnijem i samostalnom životu osoba sa invaliditetom, da promovišemo socijalno inkluzivni model invalidnosti i da se borimo za iste mogućnosti, ista prava, da osobe sa invaliditetom postanu naravno ravnopravni članovi društva. Postoje naravno mnoge stvari koje moramo da rešavamo, kao što su prepreke, pristupačnost, kao što je prevoz i sve ostalo, ali mislim to nije ni nastajalo na brzinu, pa ne može na brzinu da se reši. Mi nastojimo naravno u partnerskim odnosima i sa gradskom upravom i sa određenim institucijama da rešavamo te probleme. Mislim da smo na pravom putu, ali najveća prepreka praktično se nalazi u glavama ljudi iz neposrednog okruženja lokalne zajednice gde osobe sa invaliditetom žive, a to su praktično predrasude osobama sa invaliditetom. I kad budemo prevazišli tu prepreku, sve ove druge prepreke ćemo i stvari mnogo brže i lakše rešavati. Tako da mi se, kažem, zalažemo za socijalni model invalidnosti, jer mnogi smatraju da su osobe sa invaliditetom po onom medicinskom modelu, da su to neki ljudi, neki jadnici koje treba da se smeste u neke posebne ustanove, da im se
nametne kako će da žive, šta će da jede, šta će da jedu, kad će da spavaju, koji će programe da imaju i tako dalje. Mi se zalažemo naravno za samostalni život osobom s invaliditetom, da vode samostalan život, da učestvuju u društvenom životu, dakle i tako da ja mogu samo da kažem da Smederevo je jedan od, iako je jedan od možda najpristupačnijih gradova u Srbiji, ipak ima još mnogo toga da se reši, jer imamo ovde, nemojmo zaboraviti, 13.000 osoba sa invaliditetom koji ne mogu još uvek da dođu u određene ustanove, da obavljaju neke svoje poslove, potrebe, kao što je zdravstvena ustanova, SUP ili tako. Mi smo mnogo toga rešili, ali još mnogo toga imamo za naravno rešavanje u budućnosti. Mislim da ćemo mi želimo da stvorimo naravno jedan grad jednak za sve i za jedan zaista život dostojan čoveka. Jeste, vi to radite na najbolji mogući način. Ja vrlo rado volim da svratim kad imam vremena, a nemam ga mnogo, kao i ti isto, u vaš prostor koji je fantastičan u Baštu, u Dine Mančića, u... Mnogi ljudi ne znaju da je to. Ne, jeste, ja samo hoću kažem da mi sve ovo činimo kroz zaista jedne ozbiljne projekte koje radimo sa ministarstvom i činimo to kroz edukacije, činimo to kroz polemike, kroz okrugle stolove, kroz recimo ulične akcije, razne stvari gde na sve načine pokušavamo da skrenemo pažnju javnosti na osobe sa invaliditetom. A što se tiče ovog prostora u Savezu, mi smo naravno odmah pre, ja sam tu došao pre 4 godine, preuzeo centar sa svojim rukovodstvom i mi smo zaista napravili jednu dobru stvar, jer tu postoje nekoliko organizacija, 3-4 organizacije i mi smo onda u saradnji, pošto je bila ova korona, preusmerili neka sredstva i rešili smo da renoviramo taj prostor praktično od temelja do krova. I uspeli smo da stvorimo bolje uslove u kancelariji, da stvorimo savremena sredstva komunikacije, da uzmemo i da napravimo, pošto je iza te zgrade bio jedan blatnjav prostor, zapušten, mi smo tu u stvari uradili jednu baštu koju smo zamislili gde možete da radite neke radionice, video beam, gde smo zaista to uredili u jednom, to treba... Baštu sa najvećom hladovinom u centru grada, ja to tako znam. To ona se ne vidi, a gde... To je iza apoteke Benju i svi Slajana. Ona stara apoteka iza Ćebe i Dunavove Gožere, znaju, stari sam da reci, da je na početku Dine Mančića, odmah levo, nevjerovatno prosto, pa ne shvati na kafu da vidiš šta radite. Naravno, možda da shvatiš, pošto mi imamo jednu izuzetnu i modernu kuhinju, jednu od najmodernijih kuhinja koja nam zaista služi isto kad imamo edukacije, kad ovo da ljudi mogu da popiju kafu i da se posluže sa određenim sokovima, pa nađe se i neko piće i tako kad dođu ljudi po nekom poslovnom pitanju, ali kažem da je sad centar, odnosno savez, jedna sasvim druga priča u odnosu koja je bila pre par godina. Naravno, nisam zaslužan ja za to, već ljudi koji tamo, ja imam sreće što imam jednu sjajnu ekipu, tamo je recimo Ivana Gozdenović, stručni radnik. Ivana je zaista neverovatno vredna osoba, kvalitetna. Izuzetno, koje izuzetno poznaje stvari i koje, kažem, u centru stručni radnik koji ima licencu, mi takođe imamo licencu za rad personalne asistencije koja je jedna od najsveobuhvatnijih praktično usluga socijalne zaštite, tu je Jovan Mladenović, sekretar i tako Dragan Stojanović. Znači, bitno je da imate, ne može čovek, jako je teško čovek kad sam radi, bitno je da imate jednu, ako imate jednu zrelu ekipu, onda možete, koja se razumeju projekte i sve ostale, onda možete zaista da napredujete. A inače, nažalost, u našim organizacijama je nedostatak ljudstva i tako da smo prepušteni da uglavnom se sve svodi na predsednike, a onda zato i dolazi do samovolje i svih ostalih stvari. Mi se trudimo da radimo pošteno, da radimo zaista da kreiramo programe koje pre svega odgovaraju našim članovima i našim sugrađanima. Eto, to je to. Udavio sam te dosta danas. Ne, ti meni uvijek lepo, ja volim s tom da pričam ja s pametnim ljudima, kreativnim ljudima, ljudima koji su talentovani, uvijek volim da pričam. Nego, mogli smo promenimo naziv emisije.
Da. Sad vremena sa Radetom Domjanovićem. Da, pa mi smo... E, moramo napravimo nešto tako sa, pa, sa aforističarima. Mi smo pričali, pošto sam ja razgovarao... I sa humoristima. Sa ovim mojim imenjakom s kojim me često mešaju, Ratomirom Radetom Domjanovićem, koji je izuzetan rapsod i književnik i izdavač, ali pre svega ga pamtimo kao recitatora. I onda smo mi dogovarali da napravimo jedno veče dva Raleta, veče dva Raleta u Smederevu, gde će on biti gost, odnosno domaćin, a ja gost. Tako da napravili smo, jer smo zajedno, više puta smo zajedno nastupali, pričali te dogodovštine iz, jer su nas često zamenjivali i tako, tako da može, treba samo ono što ja kažem, imati ideju, jer džabe čovjek može da ima i pare, može da ima sve, ali ne može da ih utroši ako ne zna na koji način, ako nema ideju. Tako ja kažem, počnem da pišem jednu pesmu, dođe ideja, i počnem da pišem od kraja i onda dođem na sasvim drugu, pa treću ideju i završim na sasvim petoj pesmi i tako. Znači, samo treba rad, malo talenta, puno rada i treba čovjek čitati, ako hoće da piše, treba da bude u toku. Pogotovo kao satiričar mora da bude u toku, a to je dosta i težak posao. Znači, treba imati i stomak i sve ostalo, jer... Da, što rekoše stari filozofi, nisam siguran kome se to prepisuje, ja volim da kažem deci kad pitaju kako vi to sad izađete, pričate sad vremena, ja kažem da bi čovjek naučio da govori, mora da nauči da sluša, da bi naučio da piše, pre svega mora da nauči da čita. Tako, i da mnogo čita, da puno čita. Meni je žao što ti si isto u nekim drugim vodama, pa te ne vidimo često u ulozi tako i satiričara i pisca i tako. Da, da. Pa eto i prilike da se malo vratiš i tako, da radimo na nekoj knjizi. Da radimo zajedno, da radimo. Na tim temama, seća se onog fantastičnog osnivanja kluba aforističara 1994. godine, u Domu kulture, i to mnogo pokojnika ima sad. Ima, pa... Rasko Zakić je bio tad, sećaš se? Pa da, bilo je zanimljivo. Mi smo imali ovde, kažem, otišli su nam recimo Rajko Čanovaković, za koga možda, ali mislim da se te generacije sećaju, recimo jedan Žarko Milovanović, koji je bio raskošan talenat, mi smo radili ovde i te prve knjige, neki su prestali da pišu kao Lazar Džamić, Danica Mašić se preselila... Lazar Džamić je tad bio na otvaranju tog... Danica Mašić se preselila u Novi Sad, mnogi su se preselili... Karlo Vereb je preminuo, da, on je bio jedan kolega, jedan dosnivač, da... Džama je bio, mislim da je Prorok i mudro ćute, ta knjiga, ta je i prva knjiga bila u praktično književnom klubu. Kasnije smo mi nastavili sa knjigama Žarkovim, Daničinim, moja knjiga se nalazi, znači, bili smo u toj biblioteci Satir, koji je negovao i tamo ima značajne knjige tih aforističara. Ja sam svoje vremeno uradio jednu antologiju Ruža na Titaniku, gde sam obuhvatio taj smederevski satiričarski krug i mogu reći da tu ima bogami 30 autora i zaista sjajnih autora u toj knjizi, za koje možda mnogi ni ne znaju da je tu bio i jedan i živeo jedan Mikan Milovanović, što je urednik Trna u Večernjim novostima, sad to radi Ljubenović i tako dalje. Imam mnoge, kažem, kolege u tim časopisama, u politici, u Večernjim novostima, koji me povremeno zovu da, eto, pošaljem neke priloge, podsete, međutim, ja to sve uvek zanemarim pod uticajem drugih poslova, ali valjda ćemo se vratiti na vreme. Pa dobro, lepo da se vidimo ovako sa ovakvim temama. Pozivamo publiku večeras u 18 sati, nevjerojatno lep događaj, šetnja kroz istoriju tradicionalnih srpskih instrumenta. I vidjet ćete kako, ne samo kako izgledaju ti instrumenti, već drombulje, okarina, dvojnice i tako dalje, već i kako zvuči, pa ćete onda znati nešto o tome. Divno večeras u Novim Dardanelima, u holu Centra za kulturu Smederevo, centru kulturnog života u Centru za kulturu, tako. Dođite i uverite se kako mi to radi. Kako to radi. Večeras u 18 sati u organizaciji Centra za samostalni život invalida u Smederevu i Centra za kulturu i grada Smedereva. Hol, ona kafana Dardaneli u kojima je druženje nakon ušćeg dana i koji sve više postaje i za Smedersku pesničku jesen su se tu okupili ljudi, to je dobro, odlično je to priča, tako da konačno imamo jedno mesto
gde ljudi mogu da se druži. Evo i u moj događaj, sadržaj je van zvaničnih festivalskih. Jasno, jasno. To je lepo. Još samo da napomenemo jednu važnu stvar, moderator Radivoje Rale Damjanović. To najvažnije, to ja za malo da zaborim. Rale Damjanović, najče sve devce, čovjek pozitivnog duha, velike energije koji će biti zajedno sa vama večeras. Idemo na muziku EPP, a onda ćemo kasnije još nekoliko tema koje su jako važne, o nekoliko isključenja struje za sutra. Da ja kažem, Rale, da je lakše da su objavili ko će imati struju nego ko neće. Da, to je ono vaša svetlost i mrak. Tako da...